Naša gošća je Dragana Radaković, sopran i docent na Fakultetu muzičke umetnosti, umetnica koja je nastupala u svetu i u Njujorku i u Sidnejskoj operi. To je najsvežiji utisak i želimo vam dobro jutro pa da sa nama podelite svoje iskustvo. Dobrodošli. Dobar dan, hvala vam. Ja sam se vratila u februaru ove godine i poslednja produkcija koju sam radila u Sidnejskoj operi je Kavalerija Rustikana, uloga Santuce. To je predivna jedna predstava u koprodukciji sa Covent Garderom, sa engleskom državnom operom, kraljevskom operom. I odigrala sam je 10 puta. Sada, posle Vaskrsa, vraćam se i ponovo istu produkciju igramo u Melbourneu, u maju ove godine. Dakle, australijska opera u dve kuće, Sidney i Melbourne, ili tako, i vaša, zapravo vaša prva uloga u njihovoj operi je bila Turandot, odnosno to je bila neka uloga za koju ste vi rekli sada ću da uzmem staru stvar u svoje ruke i da nekom prikažem kakav kvalitet imam. Dakle, vi ste već imali spremnu tu ulogu, ali ste igrali gde u Temišvaru, ili tako? I vi ste njima poslali snimak zapravo. Tako je. Morate uvek da pošaljete snimak, to je prvi onaj kontakt. Pa onda kada im se svidi, ako im se svidi, oni vas pozovu da vas naravno čuju uživo. I tako se ostvarila saradnja i mi smo počeli 2016. godine. To je bio april prošle godine, divna produkcija, 12 miliona australijskih dolara košta. Igrali smo na otvorenom, mene je videlo 48.000 ljudi. Ta predstava je snimljena i napravljen je DVD koji se sada prikazuje po svetu u bioskopima širom sveta i meni se ljudi preko društvenih mreža javljaju i pišu kada ćete doći u Barcelonu, Madrid, Irsku, Englesku i tako. To zapravo samo govori o tome koliko, kada već ulažu toliko novca, su spremni da se bave marketingom ozbiljnim, ili tako? Ozbiljan je marketing. Ja sam, odnosno ta reklama na Turandot je bila na autobusima, tramvajima, svim gradskim prevozima, zastave po gradu, reklama, svaki dan u novinama, u Daily Telegraphu, zašto treba da vidite taj spektakl. I stvarno jeste spektakl. U publici je bilo svako veče 3000 ljudi. Bez obzira dakle na kvalitet koji ne može uopšte da se stavi pod znak pitanja nakon ovakvih uloga i ostvarenja i uspeha dakle i na domaćem, regionalnom tržištu, u svetu uopšte, pa eto i u Australiji, a to je najsvežije, dakle i u vašoj profesiji je izgleda neophodno da budete aktivni. Stalno i morate da imate svog menadžera. Naravno, vi kad idete iz produkcije u produkciju, već ste u odličnoj kondiciji i formi, što je neophodno. Uvek je tu mesec dana proba i zatim 10 do 14 predstava. I jako je važno da držite taj kvalitet. Nije lako svako drugo veče igrati jednu istu ulogu, imati svežinu u glasu, svežinu u telu. Fizički je sve to naporno. I kako se vi pripremate, odnosno održavate formu? Toliko putovanja, toliko uloga. Meni san najviše pomaže. Znači, dobar odmor, dobro spavanje, dobar san, odmori i glasnice, i glas, i telo, i sve. Rekli ste jednom prilikom kako vašu profesiju najviše volite zbog toga što nema ponavljanja. I kada imamo u vidu da neke uloge igrate, odnosno pevate, pardon, i preko deceniju, šta je to što se stalno i iznova menja? Prvo se vi razvijate kao umetnik i naravno sve bolje i bolje, bolje ste u svojoj vokalnoj formi. Onda imate novog reditelja, znači nove kostime, nove partnere, novu kuću, publiku. Pa da, i onda dok se mi svi uigramo, svako ima neko svoje čitanje. Uvek reditelj, pa čak nekad dođemo i u sukob, ako se ne slažemo. Kreativni sukob. Nađemo rešenje da to bude kako treba. Tako da u tom smislu je to uvek neko novo delo. Mi vam želimo i novo, lepo, sve i u novoj sezoni. Hvala vam što ste izdvojili vreme i bili gošća jutarnjeg programa. Vama, dragi gledalci, hvala vam pažnji. Vi možete, kao i do sada, sve informacije pratiti na internet portalu, društvenim mrežama i YouTube kanalima RTS-a. A najzanimljivije detalje ove emisije pogledajte na kanalu BGDTV1.